pročitamo te znakove pored puta i kojih najbolje pročita, on dođe do vrha. Ko se prilagodi prirodi, on dođe do vrha. Nema veće tuge nego kada dođete na krov sveta sami, a nemate s kim da podelite tu sreću. Dragan Jaćimović, alpinista. Prvi Srbin na krovu sveta. Rođen 1969. godine u Požegi, prvi je čovek iz Srbije koji se popeo na najviši vrh sveta, Mont Everest. Tokom uspešne karijere šest puta je bio na najvišem vrhu Južne Amerike, Aconcagua. Kao vođa ekspedicije do sada je izveo preko 250 planinara iz regiona na najviše svetske vrhove. Uspeo je da postavi nove rekorde u masovnim usponima. 2004. godine 34 planinara pod njegovim vodstvom uspešno su se popela na vrh Elbrus, a 2008. godine 22 člana ekspedicije izveo je na najviši vrh Južne Amerike. Kao najveći uspeh, Dragan ističe da su se svi članovi njegovih ekspedicija, živi i zdravi, vratili kući. Počelo je na nekim brdima tamo u okolini Užičke Požege gde sam odrastao i nekako kao, još kao dečak sam organizovao društvo da idemo nekakvu planinu, da idemo na neke piknike i to, i danas mi uvek tamo drugari kažu kao da li se sećam toga, ali stvarni početci su krenuli u Sloveniji. Tamo sam išao na jedan tečaj mjesec dana u Sloveniju, alpinistički letnji tečaj, a zatim i zimski. I tako je krenulo, znači tako sam se na neki način zarazio sa planinama i planinarenjem. E sad, kasnije je sve to, bili su ovi nesretni ratovi, nije bilo mnogo mogućnosti da se negde ode van zemlje. I onda sam nekako uspeo da se priključim jednoj ekspediciji Planinarskog saveza Srbije. To je bilo 1996. godine i u maju mesecu te godine uspeo sam da odem prvi put na Himalaje. I tada sam se, mogu da kažem slobodno, zarazio sa Himalajima i alpinizmom. I imam običaj da kažem da je bio dovoljan na tom vrhu koji sam popeo, da je bio dovoljan jedan udah i jedan izdah i da se zauvek zarazim Himalajima. I od te 96. godine do danas bio sam više od 40 puta u Himalajima, što kao penjač u ekspedicijama, što kao vođa ekspedicije. Na Himalajima se nalaze svi vrhovi preko 8000 metara, svi vrhovi preko 7000 metara na svijetu. Znači, to je neka meka za sve ljude koji se bave ovim sportom, ali postoje i drugi masivi u svijetu kao što su evo, Alpi u Evropi, na primjer Andi u Južnoj Americi, i dosta sam odlazio u Ande, konkretno najviše vrh Južne Amerike, tamo sam bio 7 puta. Bio sam i u Africi, recimo Elbrus, najviši vrh na Kavkazu. Znači, ne samo u Himalajima, ali lično meni emotivno i negde jako su bliski ti Himalaji zbog toga što pre svega jedne dobre pozitivne energije koja tamo postoji, netaknute prirode i zbog ljudi koji žive u Himalajima. Mislim da je to jako bitno i zbog svih tih etničkih grupa, najviše zbog naroda Šerpa koji su, da kažem, jedna posebna priča gde ima samo 200.000 ljudi u tom jednom narodu, a ceo svijet zna za njih, jer bez njihove pomoći verovatno ni 10% ekspedicija ne bi uspjelo da dođe do vrha bez njihove pomoći. Moji uspjesi lično nisu vezani za, da kažemo, osvojeni neki vrh, mada je reč osvojiti ružna za planinu, znači kaže se izvršiti uspješan uspon na neku planinu. Ja za svoje najveće uspehe smatram pre svega da trajem u Himalajima već 20 godina, da sam još živ. Za svoj uspeh smatram da pre svega da u mojoj ekspediciji niko nije poginuo niti se povredio. Znači, za uspeh smatram nekoliko ljudskih života koje sam spasio svojim odlukama u Himalajima. To je po meni veliki uspeh. Ti se 26. maja 2000. godine popeo na Mont Everest, da ne kažem osvojio. Ali ovdje u tvojoj biografiji vidim da si ti na 8790 metara imao problem
pukla ti je boca sa kiseonikom. Ja sam imao partnera, Goran Ferlan i ja smo bili zajedno. Imali smo jednog šerpu koji je s nama trebao da nosi dve boce rezervne kiseonika. To jutro mi smo krenuli da penjemo nekdo oko 11 uveče. Celu noć smo penjali, svanulo je. Goran je sa tim šerpom bio ispred mene jedno 100 metara sigurno, jer sam ja ostao da napravim. Bilo je predivno jutro na 8,5 hiljada metara i napravio sam par kadrova sa kamerom. Dok sam promenio bocu s kiseonikom, oni su bili već ispred mene. I onda su ispod tog južnog vrha, to je na 8,711, negde ispod, negde na 8,600 i nešto metara, ne znam tačno sad, video sam da sedi Goran i sa tim šarpasom i da me čekaju. I onda sam ja pomislio, baš dobro što se setio, jer je bio dogovor da zajedno izađemo na vrh. Kad sam ja došao i prišao njima, rekao sam, ok, jesi dobro, neka ovo je super, idemo dalje. Međutim, Goran je u tom momentu rekao, ja odustajem. I sad to je bio u tom trenutku jedan veliki šok za mene. Koliko je bilo metara do vrha? Pa bilo je, znači, visinske razlike, da kažem, još jedno, ne znam, 200 metara visinske razlike. Ali to je, ima dosta da se penje, to je sigurno jedno 3-4 sata još penjanja. I Goran je rešio da uzdusim zato što je on mislio da ima promrzline. Znači, bolele su ga prsti na nogama, zvao je vođu ekspedicije, ovaj mu je rekao da uključi još kiseonik, da dodatno dodaje malo kiseonika, da bi se razmrdale prsti, da bi cirkulacija se pojačala, međutim, to nije dalo rezultate. I onda ja sam tu rekao jednu rečenicu, nevjerovatnu, koja je meni tad to bilo tako, ja sam verao u to. 4 godine smo mi sad to trenirali zajedno, penjali po Himalajima, pripremali se i sad kao, ja vam kažem, pa šta sad, 2-3 prsta, ono, više manje, kao žrtvuj to, idemo do kraja, idemo zajedno da popnemo vrh. Međutim, on je, negde mu se oči, kao da su se upalile u trenutku da je poželeo da nastavi, ali ipak je nekako to splasnulo i rekao, ne, ja odustajem, ipak idem nazad. I tu svi pravimo jednu katastrofalnu grešku, a to je taj šerpa je trebao da ostane sa mnom i da ostane radio veza sa mnom. Međutim, kakvi smo mi bili tada, samo smo mislili da se odužimo sponzorima i ljudi neki dali veliki novac za tu ekspediciju. Zbog te odgovornosti ja sam iz njegovog ranca samo uzao zastave, a radio vezu i šerpa se vratio sa njim. A po svim procedurama on je sposoban da se vrati nazad bez problema. Šerpa ostaje sa onim koji je na vrh. Tad ja to nisam ni razmišljao o tome, nisam ni mnogo ni uzimao u obzir i onda je on krenuo nazad i ostao sam potpuno sam. I onda sam ja ispeo sam na taj južni vrh. Tu se desila jedna havarija sa, ne sa bocom za kiseonik, nego za maskom tom i tim regulatorom. To je sve jednostavno se, da ne kažem, jednostavno pokvarilo i više nije iscureo mi sav kiseonik. Trebalo je da po svim pravilima da se vratim nazad, ali sam taj udar, da kažemo, sa 2 litra kiseonika u minuti na 33% samo u vazduhu u tom momentu gdje sam se nalazio, to je udar koji pre svega donosi situaciju, srčani udar je ono već u najavi i velika šansa da to ne preživite jer vam puls ide na 200 otkucaja, ubrzavam se disanje, znači pravite hiperventilaciju više nesvesno, dijafragma radi sama. Jednostavno u glad za tim, da se iz tog vazduha iskoristi što više kiseonika. To je jedan šok pre svega. I onda sam ja slušao svog vođa ekspedicije redovno u bazi za šta se radi u takvoj situaciji. Seo sam, raširio noge, skinuo rana sa sebe i čekao taj udar i tih prvih par minuta jednostavno sam bio malo i u panici da li ću da preživim ili neću da preživim. I kad je to prošlo, nekako sam se adaptirao. Bio sam izuzetno utreniran kondiciono. Ustao sam, vidio da mogu da hodam. Nisam mogao da odustanem, ne znam, bilo je. Rekao sam, oprosti Bože, ali ja ne mogu da odustanem. I nastavio sam dalje. I na kraju kad sam ugledao na vrhu zastavice, neke molitvene, to šerpasti uvek ostave na vrhu i ubuše tamo i ostave, znao sam da je to kraj i došao sam na vrh. Snimao sam sebe kamerom, u kameru i pričao sam. Trebalo mi je 4 godine da ovih 10 minuta, već šta sam sve tad pričao, plakao sam, bio sam u ovako euforiji i sve to, ali bio jedan grč u grlu, grč u meni, jer tek sam to kasnije mogao da rastumačim. Znači, ako nemate s kim da podelite tu sreću i radost, jer ste, mislim, Everest je kruna karijere, da ako ne možete da se radujete tome, ako ne možete na olimpijadi da podelite rado što ste osvojili zlatnu olimpijsku medalju, onda čemu da sve to? Ja sam bio na vrhu skoro pola sata sam bez kiseonika. Mislim, to je čudo jedno kako sam uopšte preživeo sve to i vratio se nazad. I kasnije kad sam se spustio, ostao je taj grč.
i do dan danas postoji žal za tim što još neko nije bio sa mnom tu. Pogotovo što, znate kako, kad dođete u zemlju kakva je Srbija, uvek postoji i pojave se ljudi kojima je to sumnjivo. Jeste li vi popeli, niste popeli, bili ste sami, znate. To je sad opet problem. A tu je i problem verifikacije da ste vi osvojili taj vrh. Kako se to reguliše? Pa ja kad sam sišao u bazi kamp, imao sam i dan danas imam nekih 8 slajdova sa vrha i imam nekih 26 minuta sam napravio video snimka da sam u krug snimio sve. I kome vi to predajete? U stvari da bi bili vi verifikovani da ste se popeli? Pa odmah u baznom kampu postoji, svaka ekspedicija ima svog oficira za vezu koje nepalska vlada određuje. Vi njemu pokažete sve to i onda on to verifikuje i vi dobijete na pirinčanom papiru jednu zanimljivu diplomu gde piše ko vam je bio vođa ekspedicije, koja je godina, datum, čas kad ste bili na vrhu i dobijete to kao nekakav sertifikat. Međutim, kasnije sam shvatio da postoje na desetine ljudi u svetu koji su stvarno popeli vrh, a da nimaju ni sertifikat, niti su se prijavili. Jednostavno, briga ih. Od 100 ljudi, koliko njih ima predispozicije da se popne, recimo, na vrh sveta? Recimo, zavisi, ako je od 100 ljudi sa ulice, pa to je, da kažemo, 1%. Ali ako je to od ljudi koji se bave planinarenjem, verujem da je taj procenat veći i taj procenat inače kaže egzaktno da je to neki 25%. Znači od onih koji treniraju, rade, trude se. Znači od 100 alpinista, u proseku njih 25 uspe da se popne na vrh sveta. Tako je, tako, konkretno na Mount Everest. Mi ga prosto zovemo guru ili vođa. Onako polo u šali, polo u zbilji, jer on zaista jeste i guru i vođa. Mislim, ono što je mene zapravo najviše oduševilo u celoj toj njegovoj priči ja znam da on ne voli tu reč, osvajanju vrhova. On ne misli da je to ikakvo osvajanje. On misli da svako ko pođe sa prefiksom da osvaja bilo šta, da je taj već osuđen na propast. To znači da je tvoj ego krenuo na planinu. I to se vrlo često desi sa ljudima, oni imaju, alpinisti među sobom, taj neki izraz planina ga nije htela. Bio sam u dve ekspedicije s njim. Jedna je Kilimanjaro prošle godine, prve taj Himalaj, to smo se uspešno popeli. A onda sam na Kilimanjaro, gde nisam došao pripremljen, negde na 3800 metara dobio neku groznicu, ali sam bio naravno tvrdoglav i nameran da ja sad pičim do kraja. Onda je on zaustavio ekipu, kao što ima običaj, i kaže, ok, pozdravite se sad sa tim i tim članom ekspedicije, on nije spreman da nastavi s nama put, dati dva šerpa, sa oni te vrate nazad u kamp. I to se meni desilo, ja sam bio taj odbačeni. I hvala mu, naravno, i tu mi je spasio život, jer moja glava je bila spremna da piči uprkos telu koje se baš nije. Tako da, Dragan Ćimović jeste i guru i vođa. I moj prijatelj, na što sam vrlo, vrlo ponosan. I član upravnog odbora Podrži život humanitarnog, upravo je zato i tu, zato sam ga izvao da bude tu sa nama. Evo, neverovatno kako smo slučajno tu se našli, dakle, sa ekipom i spustili se Studentski trg da snimimo ovo. I sasvim slučajno sam stao pored ovog drveta i onda pogledao dole i to je zapravo Himalajski kedar. Eto, neverovatno, to je dakle, nisam imao pojma koliko sam puta prošao ovde. Ali Ćimović bi sad rekao da je tu, da ništa nije slučajno. I da uopšte nismo slučajno stali pored Himalajskog kedra. Ako ćemo iskreno, to nije vezano za planine. U stvari jeste, jer sam jednoj maloj grupi ljudi, talentovanih, ekstremno talentovanih za planinarenje i alpinizam, zadnjih 10 godina i više poklonio sve ono što sam naučio, verujući da će se stvoriti jedan tim i da će ti ljudi, sve to što su naučili od mene, znači ne samo u planinama, nego kao i ljudi, da će to prenositi dalje i da će se to širiti. Međutim, to se nije desilo. I to smatram za svoj neuspeh. Ti ljudi su uzeli to znanje, otišli su, zahvaljujući meni na Himalaju, finansirao, pronalazeći sponzore, verujući da će, ako nekome ulažeš u nekoga i daješ mu nesebično, da će on to videti kao primer, kao što decu vaspitamo tako, i da će to se nastaviti dalje. Međutim, ovdje na ovim našim prostorima, očigledno to nije pravilo, ti ljudi su se ostvarili, postigli, napravili nešto, svoje ime, i nisu nastavili to da prenose to dalje i, ne znam, to smatram kao svoj neuspeh.
mane su mi što sam tvrdoglav i što ponekad kad treba odustati ne odustajem i to je ovako naporno i mislim da to mana, da treba čovjek da zna gdje su mu granice i da ono taj neki odnos mogućnosti ili realnosti i stvarnosti da se podvuče crta. S druge strane mislim da je mana, strog sam prema sebi, a to se reflektuje na druge ljude. Očekujem od drugih, jer sam ja u principu uvijek nezadovoljan, uvijek može bolje, više. I onda to reflektujem na svoju okolinu i tražim od drugih ljudi da budu isto tako posvećeni i disciplinovani i da daju maksimum svoj. A onda to većini ljudi ne odgovara i ponekad se tu dođe do nekog sukoba i tako dalje. Mislim da je to isto mana i da treba malo biti blaži pre svega prema sebi, a automatski blaži prema drugim. Što se tiče mojih vrlina, ovako pod brojem jedan, to je, postoji nešto što ja ne mogu da objasnim, to je valjda sam rođen tako, znači da u nekim ekstremnim situacijama gdje ljudi paniče, gdje nastaje strah, gdje se to jednostavno šok dešava u ljudskom organizmu, ja sam dosta miran, staložen i sposoban sam da preuzmem odgovornost, da donesem odluku koja može da spasi ljudski život. Znači, to je, da kažemo, Bogom dano ili je to izgrađeno tokom mog života, ne znam, ali postojem, to je, da kažemo, jedna od vrlina. Onda, vrlina je isto, ja tako bar smatram, da kada donesem pogrešnu odluku tokom vođenja ekspedicije, da kad se sve završi, da stanem ispred ljudi i da kažem kada sam pogrešio. Znači, to ne mogu da kažem dok traje priča, zato što je jako bitan taj autoritet vođe ekspedicije, od poverenja u vođu ekspedicije zavisi uspjeh, onda bi se srušila cijela priča, ali složnim radom zajednički tima je u stvari, dešava se da mi uspemo u tome. Ali bitno kad se sve završi reći, mislim da je to bila moja greška, trebao sam drugačije da donesem odluku. Eto, to je također i... Mislim da je vrlina da sposobnost moja da iz ljudi izvučem više od 100% njihovih mogućnosti. On je jednostavno čovjek koji odlično vlada tim situacijama koje su, kako da kažem, nekako granične. Znate, to su granične ipak situacije kada vam nešto padne na pamet, a ne bi trebali da slušate nekog drugog osim lidera. To su drugačiji momenti i prosto ili imate poverenje u nekoga i slušate ga ili ste svoje eglavi. I to može da bude opasno za ekspediciju. A ja nikada nisam imao osjećaj da sam pored Dragana bio nesiguran. Njegova pojava u posljednjoj deceniji koju mi u planinarstvu nazivamo zlatnom decenijom planinarstva Srbije, to je znači između 100 i 110 godina trajanja planinarstva u Srbiji, dolazak Dragana Jaćimovića iznedrio je nešto što je proboj kroz standarde i uspostavljanje novih standarda u organizaciji tih takozvanih značajnih ekspedicionih uspona. Ono što je izuzetno kod nas popularno da gledamo tuđe i druge ekspedicije, da se divimo drugim rezultatima, a tu u svojoj kući imamo i dobili smo njegovom pojavom ono što je ravno svim svjetskim podizima danas u tom planinarskom sportu i ekspedicionizmu. To je kada sam izašao na Mont Everest sam. I to je nešto što čitav život nosim i kasnije na svim ostalim vrhovima sam izlazio sa drugim ljudima na vrh i to zadovoljstvo i ta, da kažemo, neko oslobađanje i neka dobra emocija, to je nešto neopisivo. Ali sam na Everestu, to je možda najteži trenutak moje karijere. To je jedan trenutak u baznom kampu Everesta kada sam ja predvodio ekspediciju 2009. godine, kada dva čoveka se bore za život negdje na 7000 metara, dva dana i dve noći su gore, dok 400 ljudi u baznom kampu ne preduzima ništa.
I jedno jutro dolazi kod mene iz druge ekspedicije njihov prijatelj i kaže oni su tu, imaju taj problem, da li mogu da koriste vaš kiseonik iz vašeg kampa na toj visini? Naravno da mogu. I ja sam onda mislio, ok, rešen je problem, neko će ih spustiti. Oni nisu bili sposobni da hodaju, da se spuste nazad. Ljudi iz njihove ekspedicije, iz ostalih ekspedicija, taj ceo dan nisu mrdnuli. Kad uveče dolazi čovjek ponovo kod mene i kaže, znate, pa oni su još gore. Pa kako niste organizovali? Pa kao neće niko, sad traže neki novac da se plati, da se ode gore. I to je, i onda sam se ja sa svojim nekim, to je bio kitchen boy, znači dečko koji pomaže u kuhinji, čak nije ni šerpa, on je poneo tu hiperbaričnu komoru, gemo bag, tako se zove, to smo spakovali na leđa i ja i on smo krenuli zajedno, onako iskreno, da pomognemo tim ljudima. Sad, to je jedno razočarenje ogromno u, da kažemo, u ljude. Znači, to je jedna situacija koja je bila, koja mi jako ostala upečatljiva i nisam očekivao tako nešto, pogotovo na takvom mjestu kao Himalaj. Jeste im vi na kraju pomogli da su oni ostali živi? Pomogli su im drugi ljudi iz jednog visinskog kampa koji su se ipak pokrenuli i onda su se oni spustili iz tog C2 u C1 pa onda u bazni kamp i ostali su bez prstiju na rukama, nogama, ostali su živi u svakom slučaju. To su dva čoveka, dva momka, braća su iz San Marina. Pod broj jedan, to je timski duh. Nešto što ja zovem timski duh, to znači da uvek stavljam ispred timski rad i timski uspeh, a na drugom mjestu stavljam individualni uspeh. Znači, kod mene u ekspediciji ne može čovjek da kaže da ima projekciju sebe na vrhu i da kaže ja svjetski šampion, ja popeo vrh, a za druge baš me briga. Drugi princip je poštovanje prirode i prirodnih zakona. Kod mene ne postoji, kažem, plan ekspedicije. Pa kada ga napišem po danima. Mislim, to je smiješno, ko to radi, on ne poznaje suštinu prirode. Znači, tu postoje svakodnevno prilagođavanje prirodi i njenim zakonima. Sad, ovaj dan možemo da ostanemo u baznom kampu, a možemo i da penjemo. To zavisi da nam se otvara sve to. I sad treba uklopiti to ljude, njihove sposobnosti, njihovu aklimatizaciju, njihovo mentalno stanje sa prirodom. I sve to zajedno uklopiti da bi ono na kraju ekspedicije mogli da izađemo i da dobijemo šansu da izađemo na vrh. Princip prenesi dalje. Duboko verujem u to da i smisao svega ovoga čime se bavim jeste da svo to moje znanje i iskustvo koje sam stekao ne ostane u meni, nego da se prenese dalje. Dragan Jaćimović, alpinista. Prvi Srbin na krovu sveta.